Vi ste ono pojava, karizma znaš nema kako tu. Znaš kako bi Miša vam pu rekao? E, što? On je meni sa 15 godina uzeo na turneji zbog Čače. On je bio tad najpopularniji. Ja po Dalmaciji snime, a Brada, menadžer, Brada, lupo menadžer. Onda se u vriće stavljali i šolje. I onda sad kad su prošle godine, kaže, služaj grdo Mižu, ako ti meni ne napraviš sa mojom Ivanom duet, nemoj mi se slučajno javiti. I sad ja napisa dva goluba. Ja kažem Ivani, Ivana, snimit ćemo, ima pismo, odlično, dva goluba, ja je pošaljem, ajme, barba mladene. Ja za nju nosio na vrat, nju jedi ja, maloga pokojnoga. I i sada kažeš fenomenalna pisma. I znaš što je, znaš koji odgovor Mišin bija? Što je rekao? Ovako je bija odgovor, kad sam završio snimku i sve, čujem mali Grdovinču, on meni uvijek mali, a ja već 60 godina to sam njel. Kaže, slušaj, mogu ti reći da je pisma prekrasna, lipa je nima naše Dalmacije, vidu se borovi, kameni, sve se vidu, ali mogu ti reći, a ja Ivanu diga što sam god više moga gori. Ali ti si moju malu spustija doli, a sebe si diga gori. Znači, a nije Ivana, ja sam balansira, to što se čuje. Ona ima jedan dio, ja pijam drugi. A ga Mišo, maksimalno smo je digli, pa ne može biti jača nego što je. Nije Grnoviću, ponovo miksaj. Ja sam je toliko digao nju da je to nije moglo tehnički proći. Onda smo mu dali istu snimku. To je to. To je sad to. A ista snimka bila. Ajma, ako Miša sad ovo će vas nazvati, reći. Mene voli, mi možemo svašta pisati. Odlično, super.